Dobar dan, ja sam Nenad Tomović i javljam vam se iz Ferrare. Kao što svi znate, u Italiji je trenutno alarmantno stanje i ima veliki broj umrlih, zaraženih i u ovom trenutku se ne zna kada će se situacija popraviti. Sigurno do 3. aprila će biti ovo vanredno stanje, a zadalje ćemo videti kada se obrati njihova vlast i kada kažu koje su dalje mere. U Ferrari ima isto dosta zaraženih, međutim je malo bolja situacija u odnosu na druge gradove. Nema veliki broj umrlih, međutim, kao što sam rekao, ima dosta zaraženih. Ljudi se pridržavaju trenutno mera jer su shvatili jednostavno da mora tako i da mora da se brine i da se prati ono što su vlasti izjavile. Trenutno su otvorene samo apoteke i prodavnice, tako da može samo da se ode u neku nabavku ili po potrebi u apoteku i odmah nazad kući. Iz moje ekipe trenutno niko nije srećom zaražen, iako smo imali dve kritične utakmice protiv Juventusa i protiv Parme, poslednju, gde je posle izašlo da su igrači Juventusa zaraženi, a Parma je tada bila jedna od najkritičnijih zona. Vreme kako provodimo u ovoj izolaciji je zanimljivo. Imamo troje dece, tako da smo okupirani njima, okupirani time da ih zabavimo, igramo društvene igre, ples, vežbe i tako to, tako da sa te strane sigurno nam nije dosadno. Što se tiče saveta ljudi iz kluba, to smo dobili odmah kada je krenulo sve ovo oko virusa, tako da smo generalno i upućeni bili dosta u ono što nas očekuje i možda i jedan od razloga zašto nemamo zaraženih, to je zato što smo se možda i svi pridržavali tih mera koje su nam saopštili ljudi iz kluba. Što se tiče održavanja forme, to je u ovom trenutku malo limitirano zato što ne smemo da izlazimo napolje. Ja lično sam se snašao tako što sam stavio traku za trčanje u garažu, tako da tu održavam formu, a ljudi iz kluba nam nedeljno šalju program koji trebamo da pratimo. Ono što je aktualno sada, to je da li će se nastaviti prvenstvo. U ovom trenutku se ne zna, dosta se polemiše, sastanči, ali mislim da u ovom trenutku je najbitnije zdravlje, pa posle toga ćemo videti da li će biti uslova da se nastavi dalje. Jedan veliki pozdrav gledalcima Arene Sport i držite se, čuvajte se i mislim da ćemo iz ovoga izaći svi jači.